Dobro veče. Dobro veče. Hoćete se predstaviti, molim vas? Ljubo Restovski. Čime se bavite, Ljubo? Fizičar bio, fizičar ostao, a bavim se i nekim alternativima, i u nauci, i u medicini. Evo vas u Visokom. Jes, hvala. U srcu Bosne i Hercegovine i Balkana ili Helma. 4 km od centra Balkana. A je, odlično. Ljubo, danas ste obišli prve dvije lokacije koje zovemo Belvedere, pogled, lijep pogled na Bosansku piramidu Sunca, a onda ste se popeli na naše arheološke sonde gdje ste imali priliku da vidite one betonske ploče. Koji su vaši utisci? Pa to je, kako da kažem, nema tu odgovora. To je, moj utisak je neki da je tu živjela neka civilizacija, i to ne civilizacija primitivna, jer te ploče, tako komponovane, takvih dimenzija koje se praktično postavljaju direktno na teren, direktno se na teren postavljaju, i to u nekoliko slojeva, to je civilizacija neke relativno visoke kulture. Evo, vi ste bili u Južnoj Americi. Šta sve tamo može da se vidi od tih civilizacija, bajanske civilizacije. Recimo, kad vi pogledate gradove na stenama urađene, pa kad pogledate ona polja koja ukazuju da je neko tu sletao, ja kao naučnik ne mogu to da prihvatim, jer sve što sam u fizici učio, sve što sam i što nisam učio, što sam gledao, čitao, ne pruža neku nadu u verovanje da je tu neko nekada sleteo, šta ja znam. Ali mi znamo za neku eru, i otprilike ono što mi znamo do sada kreće od neke 5. milenijuma pre nove ere, pa nadalje, ali to su kulture koje su ostavili potpuno jasne tragove o običajima, organizaciji. Znači, i te kulture čine neki niz, čak vrlo zanimljiv. Te kulture kreću od starčevačke kulture, pa vi kad krenete imate vinčarsku kulturu, pa lepensku kulturu, najbolju grnčari od vinčanske imate u Rumuniji, znači to se to dalje kreće, najbolje pismo vinčansko nalazite u Daskalosu u Grčkoj, znači to se dalje kreće, i ta lepenska, to vam već četvrti milenijum, negde u 3. milenijumu kreće sumerska, ali pre toga je kultura koja je imala isto tako znakovno pismo, pa imate sumersku kulturu, pa kad idete dalje stižete do Arijevaca gore, koji silaze na jug Indije. Drugim riječima, malo vam je teško locirati ovo što ste vidjeli danas u Visokom, ove ploče koje je neko slagao, u postojeću kronologiju? Pa ne mogu da ih uklopim nigde. Ja ne mogu da ih uklopim, ali s druge strane, ta vinčanska kultura, starčevačka kultura, to su artefakti koji govore o nekom relativno visokom kulturnom nivou, sa stanovišta razvoja, da tako kažem, čovjeka, ako ne više. Znači, imate vi artefakte koji mnogo govore, mi malo znamo jednostavno. Druga stvar koja koju ne treba gubiti iz vida je da sve ove kulture koje sam pobrojao, one su u suštini na liniji evroazijske ploče. Dalje, to su, da tako kažem, prostori
koji su okupani telurskim strujama, koje ovaj koji struje. Zatim imate još neke čudne događaje u tim prostorima. Hrast nam raste samo oko 40. ovaj paralele oko zemljske kugle. Tu se namestile te kulture. Sigurno je bilo mnogo više od toga, a ovaj predeo je, ovako kad ga posmatrate, to je izuzetan predeo gde može da živi neka civilizacija. To su šume, to su vode, šta više treba. Ako imate šume, ako imate vode, imate onda i šta da lovite, imate kako da živite. U takvim prostorima se jako mnogo i ratovalo. Danas ste imali priliku da idete ispod zemlje, ulazili ste u tunele ravne. To je šok. Kakvi su utisci? To je šok. To ja, onako ulično da se izrazim, ne mogu da se opasuljam možda. Ja ne mogu da objasnim svrhu svega toga. Čak i da, ajde, da u jednom trenutku vama sam rekao, eto, da su možda tu koristili oni kao stanište, ali nije bilo staništa, a da nema neke rupe gore, da se gleda nebo, da se gleda i zvezde. Ovo kod je neki zahvat, ko ste imali te užasne zahvate, na primjer u Egiptu, gde su se gradili gradovi, celi, hiljade ljudi su to radili, samo to radili, i šta je ostalo svega što se radilo, to su ta divovska dela koja su urađene. Nigde nećete naći običnu kuću gde je živo Egipćani, šta ja znam. Možda je opet to nešto bilo. Možda se su ovde živale i neka stvorenja, neka bića, neke zveri, sa kojim mi ne znam. Ja ne nalazim nikakav odgovor. A kako objasniti labirint? I to je najverovatnije u nekoliko nivoa. A vi možete da ga objasnite? A objašnjavate ga koliko? Decenu i po, jel? Pa ne možete da ga objasnite. Ne mogu da ga objasnim. Ja mogu da govorim o stepenu kulture. Znaš, to je jedna civilizacija koja ne gradi kolibe. Ona gradi objekte. Ona je u stanju, prvo, pogledajte, da obloži celo jedno brdo. Možda i da digne to celo brdo. Možda to brdo i nije postojalo. Šta je to 300-400 metara za recimo 15-20 hiljada ljudi koji tu rade? Nije ništa. Znači, možda je prvo taj lavirint pravljen. Ne znam zašto. Pa se onda brdo napravilo. Pa to zračenje gore. To zračenje. Ja pretpostavljam da postoji takve tuneli, da tako kažem, i u samom brdu. Ko zna dokle. Znači, po meni, jedino razumski što ja mogu da prihvatim je to. Ko što su građene piramide, vožene ne znam odakle, nije bitno tereti 200 tona, nije važno, danas ne znamo kako, oni su znali kako, nije važno. Možda su ovi napravili i to brdo. I prvo te kanale, pa to brdo. Zašto? Ne znam. Zašto na toliko otvora? Ne znam. Toliko mogu da kažem. I na koncu, evo nas u našem parku Ravne 2. Dio parka ste obišli, sreli ste dosta ljudi, vidite neke aktivnosti koje se odvijaju. Ne, kakvi su utisci vaši ovde u srcu Bosne? Ovde sam najviše oduševljen. Zašto? Ljudi, pa mi smo svi isti. Mi smo svi isti. Kako smo dozvolili da nas razdvoje, da se tučimo? Ovde su se igrala srpska kola. Svirala se srpska, pevala se srpske pesme, hrvatske pesme. Niko nikoga nije pitao. Ali ja ne dolazim prvi put ovde. U tome je što mi smo isti, a dopustili su nas da nas dele. To me boli.
a raduje me što ja nekoliko puta dolazim ovde i mnogo više puta sam išao u Hrvatsku. Nigde mi se nije desilo, a kao Beograđanin govorim svuda, nigde mi se nije desilo nijednom da neko nešto kaže u tom smislu, Srbici, šta ja znam. Svuda su bili ljubazni i u Hrvatskoj i ovde. A ja sam u Zagrebu namerno govorio, 87. godine, kad sam zatražao hleb da kupim, nije htio ni da me gleda ona kasirka tamo. Sad sam, ja sam išao, znači to je 8 godina, išao sam po 6-7 puta u Hrvatsku, kroz Zagreb išao, nikad mi se ništa nije desilo. Ovde mi se nikad nije ništa desilo. Ako me nešto mnogo raduje, to je ovo druženje naroda u ovom prostoru. A neću da hvalim sada vaš što ste vi tu ovde pratili, to je vaša stvar. Divno, hvala vam Ljubo. Ajte, dobrodošli ste uvijek. Drago mi je da sam vas video i da sam vidio sve ovo. Hvala što ste me pozvali.